And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, saw it through without exemption. I planned each charted course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew, but through it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, I've had my my share of losing, and now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that, and may I say, not in a shy way. Oh no, oh no, not me, I did it my way. For what is a man, what has he got, if not himself, then he has not to say the thing. Svega dobroveče. Moram vam kažem da mi je jako drago što vas vidim, zato što je ovo za mene poseban dan. Ovo nisu ljudi koji su slučajno ovde sa nama večeras. Pre svega tu je naša nastavnica, gospođa Slobodanka Pavlović, zbog koje smo i mi, koje su roditelji. Hvala. Te roditelji vaspitavali da je najbitnije da se uči i sve smo predmete morali da učimo podjednako, ali ipak smo zbog nastavnice srpski jezik posebno voleli i radovali se tom času. Hvala vam. Zatim tu je Marija Stajević, svi je znamo kao Mala Maja. Maja je, kad sam prvu knjigu izdavala, srela me kod kioska Darka Ćurke i rekla: Saška, ja sam lektor, knjiga ti je sjajna, sledeći put, molim te, zovi me, volila bi da lektorišem tvoju knjigu. Tako da sam ja ovog puta Maju pozvala, pošto Maja ima veliko iskustvo u vladi i moram da vam kažem da se sjajno družimo u Beogradu posle tog lektorisanja. Istina je sve, hvala Snežana.
Zatim Marija Nadažin, moja drugarica koja je sve pesme znala pre nego što su svaku knjigu dospele. Ja napišem pesmu, ona kaže, ovo je super, ovo je onako, ovo je fantastično. Tako da sam onako sa Marijom delila i dobro i zlo što se poezije tiče i ovako u životu. I drago mi je da je ovde i da pomaže ovoj ekipi u čitanju stihova. I naravno, moj drugar Stevan Jovanović, on nekako ima ovde posebno mesto, jedini je džentlmen, ali da vam pravo kažem, mi smo mnogo pesama napisali zajedno. Jedno vreme to je bilo SMS dopisivanje, verovatno će se to naći u nekoj od narednih knjiga. Pre jedno par godina Steve i ja smo pisali poeziju na daljinu. Naše babe su se družile, to nam je prva konekcija, a nakon toga smo mi otkrili tu ljubav prema literaturi. I prosto mi je mnogo drago što se skoro oženio i što mu je supruga tu, njegova koleginica po peru i roditelji. I Stevo, stvarno ti hvala što si ponovo tu. Hvala te. Druga knjiga, SMS iz Srbije. Ovo je u stvari zadnjih 5 godina mog života. Knjigu sam radila 2 godine. Vidjet ćete, tu su žene koje su poznate iz srpskog sporta i umetnosti, koje su dve sfere meni jako bliske. Ali ovo je u stvari jedna, kako bi rekli, knjiga pošalica. To su sve knjige, to su sve pesme kratke forme, vidjet ćete. I postoji jedna pesma koja je onako duge forme. Ali neću ja vama da pričam o knjizi. Volela bih da naša nastavnica kaže da li se to njoj dopalo i da li smo mi zaslužili one tamo četvorke i petice na času. Gospođi Slobodanki, hvala. Dobro večer prisutnima. Da li se pitate zašto sam ovde? Sneža je već delimično rekla. Ali iskoristila bih priliku da nešto kažem o ovim mladim, lepim, obrazovanim, uspešnim ljudima. Govorila sam ranije o njima kao đacima, a sad bih rekla nešto i iz te perspektive, ali i malo iz ove druge perspektive. Snežana je predstavila prvo dame. Ja bih ipak predstavila prvo jednog gospodina, Stevana Jovanovića, profesora, koji je došao u 5. razred, i nije pokazivao neko posebno interesovanje za srpski jezik, možda više za neke druge predmete, da je njegov tata bio ovdje pre za srpski jezik imao više dara, ali nikada nisam mislila da će on postati profesor srpskog jezika. Međutim, mame kao mame preturaju stvari, nađe mama jednog dana neku svesku sa pesmama, pokaže nekim ljudima i kaže, pogledajte da li tu nešto može da bude. Pogledaju neki i kažu, pa ima tu nešto mrda, ima tu nečega. Onda mama kaže, pa može to da se štampa? Pa može da se štampa, kako da ne može? I za 18. rođendan Stevan dobije svoju prvu knjigu štampanu. Verovatno da je to i usmerilo na ovaj put koji mi je pošao. Ja mislim da je izabrao pravi put, iako se možda roditeljima ne sviđa uvijek taj put koji deca izaberu, ali ja mislim da je on zadovoljan jer čujem da je jako uspešan profesor, da je omiljen profesor, sreo je i svoju saputnicu u istoj struci, od skoro su zajedno u braku, što im želim sreću. I mislim da nije pogrešio što je izabrao taj put. Druga prisutna prva dama, ovde je jedna, recimo, Maja Marija Stanojević. Isto, poznavala sam je, ali kada je došla u 5. razred, nastavnik srpskog jezika daje kontrolne vežbe i Maja na prvoj kontrolnoj vežbi dobije jedinicu.
I nekoliko dana, kaže njena baba, ona plače. Plače zašto je dobila jedinicu, jer nije navikla. A bio je raspust, ona verovatno nije obnovila gradivo i dobio jedinicu. Ali Maja, verovatno da se naljutila i na sebe i na mene, stisnula pesnice i rekla, ma čekaj ti, Marija, prvo ćeš da naučiš. A ti, Slobodanka, tek ćeš da vidiš šta ću ja da naučim i koliko ću da znam. I stvarno, Maja ti lepo zapne, postane profesor srpskog jezika i književnosti i na funkciji lektora u vladi, ni manje ni više nego u vladi. Danas se ne bih baš usudila da imam pismenu vežbu ja. Plaši me da u penziji nisam zaboravila neki upitnik, uzvičnik, zapet, u kojima nemam šta. Sledeća dama, Marija Nadaždin, izraziti učenik koji je voleo srpski jezik i tako to, puno dara i za druge predmete, ali srpski jezik prvenstveno. Međutim, Marija okrene na drugu stranu, ode u farmaciju. Mislim da i tu nije pogrešila, izabrala je ono što voli, čime će pomagati ljudima. Lepo je videti mlado, obrazovano, pametno, milo lice na jednom šalteru gde dolaze često bolesni ljudi. Da, najčešće. I mislim da je i sama pojava takvog jednog čoveka na takvom šalteru lek za dušu. Dama večeri je u stvari gospođica Snežana Milojković. Takođe je bila moj đak i zato sam ja ovde zbog svih njih i zbog vas želela da evociram nešto što je bilo u detinjstvu za njih i lepo, možda i tužno, ali meni je mnogo drago zato što su uspeli u tome što su želeli i shvatila sam u stvari, znala sam, ali ovo je još jedna potvrda da je prosvetarski posao pomalo posao na odloženo plaćanje. Dok radimo sa decom, pa niko ne zna ni oni, ni mi, ni roditelji šta će biti oni, ni dok li će stići. Ali kad nastavnik vidi ovako na jednom mestu, a ima ih tu i u publici, među vama vidim ja, takođe naših đaka koji su vrlo uspešni, što mi je jako drago, verujem da je tako mišljenje i svih mojih kolega i koleginica. Jer na neki način oni su deo nas, oni su naša deca. Velika deca. Snežana je bila jedno vedro, ovako dete, impulsivno, brzo. Sviđale smo se jedna drugoj, rekla bih, kao i ove druge devojčice i dečaci. Ali, kada je trebala da bira struku, kaže ona, pa ne znam šta ću, da li ću srpski jezik, da li ću strani jezik, da li ću dih, ne znam, strašno se dvoli. I onda odabere ono što joj se najviše sviđalo, div sport, i u tome je vrlo uspešna. Viđali smo i na televiziji, vrlo uspešno i kao vrlo lepo, to i sada vidimo. Ali Snežana kao Snežana, nemirnog duha, i neće ona samo u toj oblasti sporta. Švrlja malo i umetnost, mnogo švrlja. I to uspešno radi. Dobila sam njenu i prvu knjigu, evo i drugu knjigu. Da, hvala. I pročitala sam i ovu drugu knjigu. Jeste, jeste kao i autor. Da, šta da radimo? Dobro je, dobro je. Interesantno je da je
Snežana i u prvoj i u drugoj knjizi ispitivala, istraživala razne oblasti, rekla bih, ljudske duše, ljudskog života. I centar i prve i druge knjige su ipak žene. Ili to muškarci nisu još zaslužili, ili ih Snežana malo poznaje, ili. Vidjet ćemo dalje. U ovoj drugoj knjizi Snežana je na jedan, rekla bih, pomalo kineski način, kratko, ne uvek i jasno, ako ne razmislimo, nećemo baš sve razumeti. Govorila na jedan savremeni način jedne mlade ženske osobe, jedne devojke mlade, jer oni danas, to jest vi mladi, danas nemate mnogo vremena za priču i za razgovor. Mi danas imamo puno vremena, ja kad pođem u centar ili da odradim nešto, ja sretnem njih 10, pa onda sa njima porazgovaram i onda zaboravim zašto sam pošla. Međutim, mladi zaposleni nemaju toliko vremena. Oni su direktni, brzi, impulsivni. Takva je i Snežana u ovoj knjizi. Interesantno, na interesantan način je skupila i stihove i ličnosti značajne, poznate naše umetnike, sportiste, poznate i kod nas i u svetu. Ona ih je na neki način večeras dovela ovde da prisustvuju ovoj promociji Snežanine knjige. Meni je drago i izuzetno zadovoljstvo da sam imala prilike i šansu da nešto kažem ovim mladim ljudima koji su mi dragi i koji će uvek biti moja deca, i svaki njihov uspeh osjećaću sa zadovoljstvom kao da je deo i moga uspeha. A sada malo oni neka pričaju. Beskrajno hvala našoj nastavnici Slobodanki. Izgleda da me mnogo dobro poznaje. Da vam kažem, kada smo mi odlazili iz Milanovca, pošto je ovo mali grad i nismo mogli da se do kraja školujemo ovde, svako od nas imao neki svoj unutrašnji svet. To nam je dalo snagu da prosto imamo neke svoje misli. Ja sam te misli obično u poeziju stavljala. Ja bih zamolila Mariju Nadaždin da pročita neke od stihova i pesama iz ove knjige, kako bi vam možda dočarala na što sam ja to aludirala sad. Počastvovana sam što sam deo Sneškinog kruga najbližih po peru i po srcu ljudi. Na opadu usana trag je naših korena. Higijene koje držim u šaci, pažljivo prihvati i do neba baci. Kad mešaš dva pića, ili je slađe, ili te upropasti. Ja plačem i tugujem kada ne ludujem. Odrekli smo se jedno drugog, da bismo napravili mesta za bolje. Lica kraj puta pružaju prste. Ovoga puta izabraću put. Kad gubim, dobijam. Kad biram, dajem. Od sada i zauvek oduzimam ti sebe. Hvala.
A sada lektor. Dobroveče svima, prvo. Hvala Snežani i hvala mojoj nastavnici. I sve ono što je rekla jeste istina. Jeste zaista istina i zaista je bilo i tih suza i bilo je te jedinice i bilo je tog inata, ima ga i danas. Ima ga mnogo. E sad ovako, znači, nama lektorima obično kažu da smo presrani. I kažu da ne treba da lektorišemo poeziju. Kažu, pa nemate vi pojma, kažete, pa vi nemate pojma, to su neke čudne naše misli, to su neka naša čudna stanja. Vi ste mnogo rigorozni, vi gledate da li je sve logično. I u tom smislu, ja vam garantujem, ja vam mogu da vam se zakonem ovde pred svima, da sam ja minimalno bilo što ja menjala po Snežanine knjige. A to je bilo zbog čega. Snežana je uradila jednu pravu stvar kada mi je knjigu dala. Rekla mi je, moraš prvo da vidiš maketu knjige. Nazve smo se sastale, otišli smo na večeru i ona je meni pokazala slike. Slike ovih žena koje su bile fotografisane i fotografisao ih je Nebojša Babić, da ne. To je znači naš profesionalni fotograf. On je iz svih tih žena u tom svom nekom aspektu izvukao maksimum. Znači, on je njihov deo koji je najbitniji, najženstveniji i deo koji su one najviše žele da prikažu. A onda je Snežana uradila šta? Snežana je jednim stihom, sentencom, SMS porukom opisava njihovo stanje. Upravo to. Kada sam uzimala knjigu, odnosno kada sam uzimala stihove, gledala sam u fotografije, gledala sam u to što je na tim fotografijama prikazano i onda gledala stihove. I gledala kako one, kako ti stihovi zaista zvuče. I u tom smislu videla da Snežanina ova druga knjiga, za razliku od prve, koja je bila knjiga Snežane kao jedne romantične osobe i knjiga koja je okrenuta Snežane samo. Ovo je knjiga koja je okrenuta pre svega ženama i načinu na koji Snežana te žene vidi. U tom smislu ću se sada nadovezati na ono što nastavnica već pomenula, a to je to da mi mladi danas zaista, zaista živimo mnogo, mnogo brzo i to jeste, nažalost, jedna velika istina. Mi nemamo vremena da zastanemo, da popričamo jedni sa drugima, da napišemo jednim drugima pismo, pesmu koja, na primjer, ima kao Jesenjinove pesme ili Puškinove pesme po mnogo, mnogo stihova i mnogo, mnogo strofa. Nekad imamo vremena zaista za jednu SMS poruku. I onda je pitanje šta staviti u tu SMS poruku. E pa ja bih poručila svakoj od ovih žena ovde, pa i nekom muškarcu, neka zaviri u ovu knjigu. Pa neka, ne mora baš isto, ali može nešto slično. Uvek nešto slično može da se izvuče. Ako ne može slično, onda može da vas natera da nešto tako vi nekom kažete. Ja mogu da vam garantujem da će da upali. Sigurno sam prosto. Još jedna stvar, znači u vezi sa ovom nekom novom, modernom poezijom i ovom novom, modernom umetnošću je ta što je to jedna umetnička, mi to stručno kažemo, sinestezija. To je jedna veza, znači veza muzike, veza slike, veza stiha i to je ovdje što je ova knjiga zaista. I to je neki novi pravac u kome će umetnost zaista ići. A to je to da danas, kada god želimo da nešto nekom kažemo, mi to možemo da kažemo na mnogo načina. I to je Snežana ovdje uradila. Kada pogledate, na primjer, vidjet ćete, svi ćete držati knjige u rukama. Kada pogledate sliku, vidite na slici Biljanu Cizarević, još upoznatu slikarku koja drži neko vino i piše lepo, ja plačem i tugujem kada ne ludujem. I to je baš Biljana. I to je bilo koja od nas ovdje koja je zaista plače i tuguje kada ne luduje. I kada joj nije lepo i kada nije na bilo koji način ostvarena. A ove žene ovdje sve su ostvarene. I sve žene ovde koje sede, koje ja poznajem, koje su mi najdraže ovde, koje ja znam, i moja majka, moja baka, i moja nastavnica, i moje drugarice, sve su one na svoj neki način ostvarene. Da li zato što su majke, da li zato što su bake, da li zato što su poslovno uspešne, sve smo mi na neki način ostvarene i sve mi imamo prava da tražimo od sebe i od drugih što više. A to, opet sad okrenut ću se i muškarcima, pošto i prva preknjiga pesama je bila posvećena ženi, i druga je posvećena ženi. E pa samo, ja ću vam reći još jedno, moj je to stav. Posvećena je i vama. Gledajte, i to je neki način na koji mi želimo da vi nas doživljavate. Baš tako.
U tom smislu, eto, ja ću vam pročitati samo još jedan stih, koji je eto meni negde blizak. A ilustrovan je fotografijom Ivane Španović, naše poznate atletičarke, vrlo, vrlo značno. Patim isključivo kada mi je dosadno. Ne dozvolite da nam bude dosadno. Hvala vam svima. Hvala, Maja. Pa, Maja me je navela, nisam planirala u stvari da podelim nešto sa vama ovako, što ću vam sada ispričati, koje se odnosi na stvarno knjigu. Maja je jako tvrdoglava i svi smo mi na neki način tvrdoglavi ako je nešto sebi zacrtao. Meni je 2 godine trebalo da ovu knjigu napravim, zato što niko nije prvo pisao poeziju SMS-om, drugo, ljudi ne vole da je nešto komplikovano, da ima i fotografiju i stihove. Moram reći da mi nije bilo lako, ali sam bila tvrdoglava. Moji roditelji znaju to najbolje, mama i tata znaju koliko sam tvrdoglava. Desilo mi se kada sam otišla u Udruženje književnika Srbije sa svojom knjigom, da oni pogledaju pre promocije, Maja to zna. Otišla sam da razgovaram sa njima, oni su otvorili knjigu, kao šta je ovo, kakve su ovo slike, samo literatura na znanju. Mene čovjek pogledao i rekao mi je, vi hoćete da budete pesnikinje? Kažem, znate šta, ja osjećam, ja već to jesam po sebi. Kaže meni čovjek, nikada nećete biti pesnikinje. Znate zašto? Pesnikinja ne može da bude lepa. Kako ćete vi da budete pesnikinje? Jeste videli ovu pesnikinju koja je dobila Nobelovu nagradu? To je jedna Rumunka koja je u dobu Čaušeska imala stvarno mučan život i otišla u Nemačku, prebegla. Tamo je napisala stvarno najbolje delo koju imaju dubinu, sjajna su. Međutim, žena je lepa. Kod nas žena se uvek nešto fali. Ako smo lepe, to nije dobro. Ili je dobro, ali ako smo majke, treba i karijeru da imamo ili već nešto. To me je navjelo na to da ja ipak do kraja izguram tu knjigu da izgleda onako kako izgleda, zato što prosto, eto, tvrdoglava sam. Ne prihvatam savete koje ja ne osjećam. Možda je ovo bilo previše, ali htjela sam da podelim sa vama, pošto me je Maja, eto tako, navjela na to. A sada Stevan Jovanović. Hvala, dobro večer svima. Sad je meni ovako malo, zato što čitao sam Snješkinu knjigu i imao u glavi otprilike šta da kažem, ali sam onda čuo nastavnicu, pa sam ponovo čuo Snješku, pa Maju, pa stihu i sve mi se nekako izmešao. Ali mislim da ću imati ponajviše da kažem. Govorila je nastavnica, govorila je Maja o poeziji. Konkretno. Govorili su o fotografijama. Ja bih se bazirao malo više na ovoj poeziji, koja naravno da prati fotografiju, ali isto tako i fotografija prati tu poeziju. Bez obzira što je Maja kazala da svi ovi stihovi oslikavaju ove žene sa fotografija, svi su ti stihovi ipak i Snješka. Pa je moguće da predstavimo to sebi da sve te fotografije, sve te fenomenalne žene na fotografijama u stvari samo prate ono što već u sebi ima Snješka. E sad ne znam, to pitat ćemo je kasnije kako je sve to nastalo. Uglavnom, SMS. Ja sam tu nekako skeptičan po tom pitanju, zato što ne mogu da shvatim da sad pesništvo koje traje toliko godina treba da ima SMS. Zašto mobilnim telefonom treba da pišemo poeziju? I stvarno, teško je to razumeti. Međutim, ipak živimo u ovom veku, savremenom veku, gde postoji ta, kako se nazvala, multimedija. Ili ti mas medija, multimedija, i onda zato multimedijalna poezija. Znači imamo epitet i imamo jednu glavnu reč. Još jedan. E sad, ajde prvo objasnimo poeziju. A
Poezija je, dakle, nešto što je ono u Sneški, što je rekla, zašto ja ne mogu da budem ako sam lepo, kad ja osjećam da u sebi postoji. Da, to je poezija. Kako je rekao Aristotel, poezija je nešto bez čega ne biće, ne može da postane biće. Dakle, nešto iz čega je sve nastalo. I to je nešto što traje toliko dugo da ne možemo ni da zamislimo. A multimedija je nešto sasvim novo. I sada, ako gledamo književnost kroz nešto sasvim novo, onda moramo da shvatamo poeziju na neki sasvim novi način. I Sneško baš u tom trenutku pravi ovu knjigu, koja je sa jedne strane nešto sasvim novo, zato što je multimedijalna, a sa druge strane Sneško nije postmodernista kao što bi ovo vreme zahtevalo da bude. Trebalo bi, ko znam kako, da ti glasi stihovi da pratiš tu formu savremenog poeta u kraju meri. Ali ti ostaješ modernista, pričao sam sa Majom malo pre, bilo je reč, ona prva knjiga, bezmjena knjiga poezije, je bila romantičarska, neoromantizam je iz tebe nekako izlazio, ovdje si sad modernist, onako po meni, po najviše. I sad treba još više i više ući u suštinu svega ovoga. Sve te fotografije su fotografije vrlo uspešnih žena. Nastavnica je malo prekazala da ovim činom te žene dolaze u naš grad. Sa druge strane, uz pomoć tih fotografija, Sneškina poezija i poezija ovog našeg mesta, evo jezero prolazi, odlazi u svet. Jer tamo ako niko neće joj pročita poeziju, zato što narod ne čita poeziju, onda će vidjeti da to je ova poznata teniserka, pa će možda zbog toga. A pogotovo, vidite, tu je jedan jako zanimljiv efekt postigla Sneška, barem kod mene. Kada sam listao knjigu i tu su sve poznate žene i svaki ovi distis ili ne znam ti kratki stihovi prate fotografiju i na kraju Sneškina fotografija tako raša, vidjet ćete već. I to je isto trenutak kad treba, ako se udubite, da vas prođe jezik. Kao predstavljamo i na kraju da, to sam ja predstavljam. To je to što nam Sneško predstavlja. A predstavljam nam sebe. Hvala Stevanu što nas je tako analitično oplemenio. Jeste da je ovo knjiga koja ima kratku formu, ali postoji jedna pesma koja je onako klasična. Ja znam da je moja nastavnica ljubitelj klasičnih, literalnih dela. Ja sam 20. veka, a ste 21. veka. Pa jeste, kratka je linija. Pa dobro. Ja bi vam jako dopuštate i odrecitovala tu pesmu. U noći u kojoj te nema, spuštam deo bola na pesmu svaki njen stih. Decu našu dozivam u sebe, a stihove grlim umjesto da grlim njih. Jutro je. Šolju crne kafe spuštaš na svoj stol i mrziš me silno i nerado se sećaš, jer tako je lakše da ugasiš bol. Ja s rupom u grudima čekam novi dan, trčim dobrim stazama i prihvatam san. Putem nekim pravim krenulo je sve i lakše je drugom, nije kao pre. Nek su drugi srećni, izgubili smo boj. Nekad je bio naš, a sada je samo moj i samo tvoj. U postelji od snova želje tvoje tkan i molim se Bogu da ne budeš sam. A ja boli plaćam, jer bol se bolom stvara. Nadamnom ljubav i trune i bdi. Probala sam tebe, a bol sebi vraćam, jer deo mene zauvek si ti.
bih, ako ponovo dozvoljavate, zamolila Mariju da pročite ili izrecituje jednu pesmu koja je meni najdraža od svih pesama koje sam ikad napisala, koje su se našle u nekoj od knjiga ili ne. Ona je najdraža i ona na neki način opisuje mene i moje poreklo, odnosno u toj pesmi se vidi ovo što mi svi imamo time što smo ovde odrasli. A gde živiš, ti to nosiš sa sobom, te uspomene iz osnovne škole, gene koje si dobio iz tog mesta i prosto ja smatram da ta pesma na neki način mene opisuje. Hvala. Ti ne znaš mene. Ne znaš kada se budim, ni ko je u snovima mojim. Ne znaš koga ljubim i čijeg se pogleda bojim. Ti ne znaš mene. Ne znaš ko misli moje krade i koga mi srce čeka. Ne znaš ko me dušu dado i čija je usna meka. Ti ne znaš mene. Ne znaš tajnu koju Dunav čuva i šabat koji veter nosi. Ne znaš što je Dunja suva i čiji su poljupci u mojoj kosi. Ti ne znaš mene. Jer vam je bilo dosadno. Kažu da su književne večeri najgora stvar koja mora da vam, može da vam se zadesi. Jer svi idu tamo zato što je to obično veče vašeg druga, drugarice, rođaka. Ali ovo je kraj. Da vam kažemo. Ja bih se zahvalila i vama i svim učesnicima. Zahvalila bih se mesnoj zajednici Donji Milanovac koja nam je sve ovo priredila. Zahvalila bih se kulturnom centru Donji Milanovac. Ko želi da ima knjigu, može da je kupi, cena nije određena, znači vi dajete za knjigu koliko smatrate da treba, deca mogu čak i 10 dinara, mislim, nije nikakav problem, ja ću to potpisati. Ljudima koji ne idu u kafić Godfather gde ćemo se počastiti, ja zovem sve, želim ovde da potpišem, ako se desi da nas mnogo ima, potpisivaću u kafiću. Obratite se Miljani tu. Još jedno vam beskrajno hvala i moram da vam kažem da znam da je ovako lepo imati promociju u rodnom gradu, ja bih češće izdavala knjige. Hvala. Ti samo piši. Moći ćemo jednu zajedničku jednog dana. Knjige, priče, izlomljene priče i pesme. Hvala. Jako sam zadovoljna promocijom, to je, neću biti skromna, i najlepša promocija do sada, zato što je bila onako iskrena i puna, tako kažem, nekih emocija koje su vezane za odrastanje i detinjstvo, samim tim što je moja profesorka, odnosno nastavnica srpskog jezika, prisustvovala, meni je ovako dalo povoda da pozovem i prijatelje koji su trenutno vezani za literaturu i književnost. I mogu reći da, eto, drago mi je što su Milanovčani prihvatili promociju i što su se odazvali. I ne bih bila lažno skromna da kažem da, eto, da to je jedna jedina promocija koju si imala na otvorenom i da ću možda praktikovati da neka od budućih promocija bude u sred avgusta. I wish I'd never met you, girl. You'll never come again. Za poeziju jako bitne inspiracije, a različiti momenti mogu da inspirišu čoveka, kao što se avgustovskih dana mnogo toga desilo u Donjem Milanovcu sa alasima pored Porečke reke i Dunava, ko zna koliko će nekih lepih pesama nastati u ovom periodu.
again in my arms. Feelings, feelings like I've never lost you, and feelings like I've never have you. Again in my heart, feelings for my life, I'll feel it. I wish I've never met you, girl. You'll never come again. Feelings like I've never lost you, and feelings like I'll never have you again in my life.